Iz turističke organizacije Sremskih Karlovaca veruju da je neko od dece uznemirio gnezdo insekata zbog čega su ih izujedali. Pošto je to zona u kojoj nema prskanja, ovakve situacije su moguće i posetioci bi trebalo da obrate pažnju kuda idu. Nacionalni park je nadležan apsolutno za kompletnu Frušku goru. Prskanja u nacionalnom parku nigde zakonom nisu dozvoljena, apsolutno. Ali kažem da je ovo prvi incident tog tipa, da se dogodio kod samog spomenika Branka Radičevića, da je prošle nedelje bilo 150 ljudi u akciji i da se takve stvari ne dešavaju svakodnevno. Tokom jučerašnjeg dana najmanje 9 dece na Stražilovu su izujedale pčele i stršljenovi. Kako Novosadska televizija saznaje, prilikom trčanja jedno dete je palo i slomilo ruku. Prema našim saznanjima, sa decom su bili i nastavnici, pa su ih odmah prevezli do punkta hitne pomoći u Petrovaradinu. Ipak, jučerašnji događaj nije sprečio brojne Novosađane, ali i strane turiste, da dođu ovde i provedu prijatan vikend. Mislim, priroda je, očekujem da ima i divljih životinja, tako da se ne bojimo. Ovde super, može djelati što hoćeš, oddehati, piti, jesti, guljati po monastirjama. Ne, nisam čula ništa o tome. Jel bi vas to sprečilo danas da dođete? Pa da smo znali, možda bi nas i sprečilo, ali pošto nismo znali, a i nisam primetila da ima danas. Ipak mališanima koji su juče izujedani, Stražilovo neće ostati u lepom sećanju. Njima su lekari ukazali prvu pomoć, a saznajemo i to da je 3 učenika pretrpelo višestruke ujede. Svi su prebačeni u dečiju bolnicu u Novom Sadu.